oni koji su izgubili. Go, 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 yeah! Pa dobro, o čemu se ovde zapravo radi? Ja sam Beogradski radio Mladoženja i imam posebno zadovoljstvo ovde da zastupam tajnu organizaciju KPGS i tu ima svega, i muzike, i priča, i šala, i filozofije, i pesmice. Evo jedna pesma. Svetionik ljubavi. Gusarske zastave sada. Svetomija sada. Kurac. Pička. Govno. Sisa. Restart forever. Pa dobro, šta ćemo sad? Sad ćemo isto to, samo malo drugčije. I? Pa valjda je dovoljno. Sve je jasno.